Gde ste vi dobrodošli u Total Accurate Battle Simulator. Ovu igricu smo igrali pre jedno godinu dana, možda i čak i dve godine. Ako se sjećate, ovo je bukvalno igrica gde mi napravimo naše vojske, oni se biju međusobno. Pa sada možemo napravimo šta hoćemo. Ovo je ko neki najnoviji update, ali nema ona verzija na Steamu, nisam mogao nigde da nađem da je kupim. Pa imamo da igramo ovu stariju verziju koja je isto dobra, ali ova fora tri lika nisu bila u zadnjem klipu kad smo snimali. I šta ćemo da uradimo? Znači, prvo ima da uzmemo Hillary Clinton i nju da stavimo ovde i da je damo armiju, ne znam čega armiju, da uzmemo nešto zanimljivo, šta je ovde zanimljivo. A napravit ćemo ove nove fora likove, da napravimo armiju tih novih likova. Super Saint, ne znam šta je to, ali napravit ćemo ceo red tih Super Saintova. I Dark Saint, ok, znači to su isto neki opasne batice, znači Trump ima dve ove M-ke, Hillary, nema ništa, dobro, već znamo ko će pobedi, igramo Dark Sainta, da njih stavimo jedno, proti što ovi bacaju neke vatromete, njih jedno tri komada i da imamo ko će da pobedi u ovoj bitci. Idemo, start ljudi! Ok, nisam to očekivao da će se desiti, ovi mađioničari lete, bacaju neku mađu, vidimo Trumpa, brate, puca! Ovim M-kama razvaljuje, izgleda da ne znam ko će pobedi. Jedan plavi je samo pao, ja mislim, ali crveni izgleda da ginu više. Hillary je pala odmah na početku, ja sam rekao da će Trump odmah da pobedi. Vidite dve M-ke kako razvaljuju, bre, nije ti jasno. Izgleda da plavi su pobedili i to lagano su pobedili, znači ovi ovde likovi su prejaki, pa ćemo njih da obrišemo i ove ovde nećemo više gledamo, brate, ne znam, magični fight, ima da stavimo, brate, puške, znači red pušaka ovde, red pušaka ovde i znate šta nama treba, nama trebaju, brate, vikingzi, znači idemo da stavimo ove dva vikinga sa sekirama s ove strane i da uzmemo još nešto dobro, da uzmemo nešto ekstra, uzet ćemo ninja mastere, ovde jedan i ovde jedan i šta možemo još nešto da bude zanimljivo, neki katapult ako mogu ga nađem, evo ga, katapult, stavit ćemo ga ovde da bije s ove ovde strane i ovaj ovde i nek krene fight da vidimo ko će koga ovde prvo da kokremo. Pucaju metkove, izgleda su crveni popadali svi, crveni su pobedili! O, ja ne mogu da verujem, ostao fora katapult i jedan ovaj lik i oni su pobedili, kako se zove, ovu bitku. I što je isto dobra fora, sad ima različite mape, znači ovo je fora Japan, imamo i Saharu, ajmo Saharu tu da uzemo nešto, se bijemo i da uzemo fora neke grčke ratnike, uzet ćemo ove spirmene, napravit ćemo red spirmena i napravit ćemo ovde red spirmena i možemo da odamo fora neke kočije, ovo su novogodišnje kočije, toliko je stara igrica, ne zna ni koje je vreme trenutno i stavit ćemo po kojeg ovog ovde lika sa mačem da imamo ko će da pobedi, brate. Da imamo ko je jači u ovoj bici, mislim da sam stavio malo više sa plave strane, ali nema veze. Ide fight, idu kočije, nikom nije jasno, ova kočija se zaglavila, ovaj Rudolf se zaglavio na kamen, crveni ovde dva, pobili su ceo red, ostalo par plavih, iza crveni koplje ga naboli u guzicu, vidite ovo jače koplje, i crveni ponovo pobeđuju ljudi, ja ne znam šta je ovo, ali izgleda da je crvena jača strana, e, trebali bi da stavimo neko klađenje fazon, pa da možemo ono, da se kladimo na neki tim. Ok ljudi, idemo sad ovako, s jedne strane imamo ove vitezovi, sa druge strane imamo samuraje. Ko će da pobedi? Ovo je večita bitka, da imamo ko je jači. Kreću, ooo, poginulo dvoje, ovi se međusobno pobili, plavi pobedili nekako, ovaj nosi crvenog. Ajmo ponovo, brate, meni nije bio jasan fight. Okej, znači tako se završilo ovo i ponovo plavi, crveni pobeđuju. Prošli put su samuraji, znači na svaki put je drugačije, što je zanimljivo. Ajde uzemo nešto, neke puške, neke topove, nešto. Okej, da imamo koji će top prvi da pukne, znači idemo, 3, 2, 1. I ko će prvi da pukne? Okej, oboje promašili. Da imamo da li će da uspeju, ponovo promašaj. Ovima se pucaju do sutra, zar ne? Ja ponimaj da se maše i da se maše i maše. Znači ovde znamo ko je pobednik. Ja, pošto mogu da završim metu čisto ovako i da ih obrišem. Okej. Okej ljudi, s jedne strane imamo ove stare puške na barut. Znači to je jedna strana, a druga strana su M-ke. Da imamo ko će da pobedi. Ja se kladim na plave, pošto neko mislim da će... Da, plavi će da pokose
njih, brate, crveni nisu imali vremena ni da puknu ni metak i mi smo u ovom evom svetu. Ajde da stavimo, na primjer, da stavimo par samo ovih. 1, 2, 3. Da imamo da li sad mogu da pobede crveni. I krećemo. Znači, plavi mnogo sporije sad pucaju. Crveni ponovo ne mogu ni metak da opale. Ne, opalili su, ali ubili su samo dva lika od tri lika. Znači, brate, koliko su jaki plavi. Ajde da sklonimo jednog plavog, da budu dva plava, da imamo da mogu sad da pobede ovu armiju crvenih. Mnogo sporije sad pucaju plavi, ali da vidimo da li je moguće. Uff, i pali su. Gotovo, nema plavih ljudi, oni su izginuli, nema ih nigde više. Ima ovi neon fora likove, ali njih možemo samo da otključamo kad radimo misije. Pa mislim da ćemo sad uradimo par misija da imamo da li možemo da pobedimo ovu igricu u jednoj epizodi. Ok, idemo s misijama, ljudi. Ako vam se sviđa ova igrica i ako želite da snimim još ovih epizoda, nemojte da zaboravite da ostavite like i komentar. Naravno, sabujte se da bi izašle još epizoda ove igrice. Ako želite, naravno. Znači, mi ovdje imamo 500 kinti i treba da napravimo vojsku s tih 500 kinti. Ja ću staviti par ovih Napoleon likova i onda stavim ove head batere i tako čisto njih ovdje ću da kupim za sve ostale pare i da krenemo čisto. Znači, taktika mi da ovi sa head baterima prvi krenu i da skoče na ove likove, dok ovi sa puškama, ono, treba im vremena da pogode ono što mogu da pokupe. Znači, ostalo dva lika, svi head bateri umrli i musketari ih pobili, bre, pokosili ih. Znači, sad imamo malo više neprijatelja, zato imamo više para. Znam šta ću ja da uradim. Evo, jedna kočija i za ostale pare ćemo kupiti čisto samo strelce i da uzemo par ovih batica, jer oni, šta oni mogu, brate, trča čisto i to je to sa ovim njihovim nožem. Ali ide kočija, pregazila moja dva lika, kočija pregazila i prevrnula se. Znači, nemojte kočiju nikada stavljate iza svojih likova, pošto vidite šta se desi. I da imamo da će strelci uspjeti da unište ove neprijatelje. Ostalo još jedno, 4 komada, 1 komad, ma nema ih, bre, strelci, najjači likovi. Znači, lagano su pobili ove neprijatelje. E, sad je ovo već malo zeznuto, pošto ima mnogo više neprijatelja. Ok, znate šta ću uraditi? Ovi s burićima da krenu na ove ovde likove sa štitovima i njih da pobiju. I sa ostalih 300 kinti, ako je moguće, da stavimo strelce ponovo i da strelci pobiju ostale neprijatelje. E sad, cela poenta ovih likova na burićima je da pogode ove sa štitovima, da ih... Dobre! To mi reci, izgleda da će uspjeti ova taktika, možda, ali ovi se previše brzo previše su blizu, jebate, ne mogu da pričam danas. Ovi sa štitovima kreću na njih, da li će ovaj jedan strelac da pobije ova ostala tri lika? I neće, kreću na njega, ubili ga, brate, nije mu jasno šta se desilo, ali bili smo blizu, ljudi, baš smo bili blizu da pobedimo, kako se zove, ovu bitku, da probamo ponovo, ali da stavimo bure, na primjer, ovdje negde i da vidimo kako će to da prođe. Znači, ovi kreću svi, ovi moji pucaju strelci, znači ovo treba da pukne na ove ovdje levo, ne! Ok, nekako, ne izgleda baš najbolje, jer puno od njih živih, ovih ostalih, i dolaze čisto na moje likove i pobit će moje likove, ko ništa, bacili ga u vis, brate! Jadni moji strelci, ok, ovi s burićima ništa ne rade, znači treba nam nešto bolje, treba nam neka kočija, ljudi, znači idemo dve kočije da stavimo tu i za ostale pare da kupimo footmene, to, ove ovde footmene i da kliknemo start i vidimo šta će se desi. Idu kočije punom brzinom, udaraju, uništavaju neprijatelje, kamera je banga u ovoj igrici pa mnogo mašim i kreće fight sa štitovima i sa kočijama. I sa mačevima, izgleda ponovo ćemo izgubiti. Naaaaa, daj mi jednu pobedu. Šta ja treba da kupim? Možda u Napoleon? Možda jedan top će da pomogne? Čekaj, stavit ću ga skroz ovde. Stavit ću stvari dva topa. I za ostale pare 500 djunti. Šta mogu da kupim za 500 kinti, vrate? Kupit ću ove likove. Ove likove nekako mi izgledaju jaki, možda su ovo i Spartanci, stavit ćemo ih tu i stavit ćemo ovako ovde i ne mogu više da ih kupujem. Da li ima nešto za 20 ili 10 kinti da se kupi? Ima ovaj pezenti, dva pezenta sam kupio. Idemo, start. Znači, poenta je da topovi unište štitove, top pogodio kamen. Top pogodio ove likove sa štitovima, to je ekstra. Kreću ovi sa kopljima.
kreće klanja, ali ne mogu ove štitove da uništim nekako. Imam dosta, nemam dosta uopće, nemam nikoga u stvari od mojih ljudi poginuli, izginuli, nikom nije jasno kako ovi plavi ovako biju. Ove dva topa pokušavaju da pobede meč, ali ne može, jedan udarac sa topa i top umire. Poleteo čovjek u vis, vidite, ko vrabac. Ok, znate šta, umjesto topova idemo bre ponovo, idemo ove ovdje batice, njih ćemo da stavimo tu jedan, imamo još to kinti, uzet ćemo neke strelce da pokušamo ovdje da ih stavimo i da uzemo još jednog footmana čisto ovako ovdje, da kliknemo start i da probamo da pokušamo pobedimo ovo. Znači idu ovi s berlima, zašto na ove tu ideš, ali dobro, izgleda je ovo ok, trenutno krenulo. Moji idu u vatru zbog nekog razloga, nije mi jasno zašto, ali polovina mojih su izginuli u mojoj vatri. Neko zeza da su polovina mojih ljudi poginulo u vatri. O bože mili, šta je s ovim likom? Oj, brate, folira, nije umro, nego ko fazon, umro sam da ne bi se tuko s likovima. I ponovo ćemo da umremo. Znači, moji likovi ne smiju da idu u vatru. Znači, moramo nekako da uradimo ovo. Ovo izgleda radi, ali ovako, tu jedan i ovdje jedan. I znate šta, imamo da povučemo sve naše ove likove ovdje skroz pozadi. Da ih stavimo pozadi, da mogu, kako se zove, da prežive vatru. I da ne umru odmah na početku, ko što su uradili prošli put. Idu ovi likovi s burićima, znači udaraju u štitove. Kabum, kabum, kabum. Ovo možda i uspemo sada, ljudi. Idu moji ovi sa kopljima. Zašto maše ljude? Ali dobro, nekako su uspjeli da dođu nove štitonoše. Štitonoše, kako imaju toliko HP-a? Hoće meni neko da objasni ovo? Ajde! Ne, sleđa ga napadaju, brate, i ubili ga štitonoše, brate, lano štitonoše, koliko su jaki. Možda ovo uspe, stavio sam ja štitove, možda štitovi su ono za pobedu. Idu ovi moji likovi sad ovdje da unište bukvalno sve moguće neprijatelje sa burićima. Ok, dosta njih je izgorelo i kreće fight sa štitovima i sa kopljima, ljudi. Uleću moje štitonoše, njihove štitonoše, guraju se ovdje, bockaju se. Pao je moj lik, ovaj ga udario s kopljem. Ponovo izgleda da imamo sad neko vodstvo, valjda. Ostalo je još dva njihove štitonoše. Kreće štit na štit ovdje. Pobjeda bre ljudi, idemo lagano, smo ih sve pobili. Imamo sad ovaj ovdje fight, ja znam kako ovo da rešim. Ovo će biti veoma prosto. Idemo ovdje, uzemo jedno dva bureta, ja mislim da će biti dosta. I uzet ćemo za ostalo strelce. Zato što strelci, sine, kad krenu da pucaju, tebi nije jasno dakle pucaju. Znači ovo ću ovdje da obrišem, stavit ću ih ovdje i stavit ću ih ovako ovdje. I možemo još jednog da stavimo, ne možemo, stavit ćemo ovog ovdje baticu sa nožem. Kreni batice s nožem, idemo! Zašto je moje bure puklo čisto odmah na početku, nije mi jasno, možda ga neki moj strelac pogodio. Ali oni direkt idu u vatru i moje strele čisto samo pucaju rafal na njih. Da li će oni doći suviše blizu mojih likova da ih pobiju? Znači već kreću da padaju moji likovi od strane neprijateljskih koplja. One. Ostalo je dva strelca. Da li dva strelca će uspjeti ovu bitku? Ovo je morao ubije dvojicu. Nije uspio uopšte. Znači, strelci su krivi. Burići moraju nekako da dođu i da ih ne ubiju moji likovi. A pošto moji likovi su toliko smotani, ja ne znam kako ovo, ali dobro. Stavit ćemo ih tu i da igramo odmah start. Samo nemoj da puknete čisto odmah. I ponovo su moji, brate, pukli ko budale na moje likove. Ponovo kreću oni, brate, zaobilaze vatru. Ništa, ovdje sve moramo da obrišemo ove strelce. I da krenemo od početka, ljudi. Znači, moramo da stavimo nazad još strelce. Znači, ovdje negdje strelce da postavimo. Ja mislim da će biti dobra taktika. I da uzemo ovaj ovdje baticu, da ga stavimo tu i da kliknemo start i da krenemo. Samo strelci ne krenu da pucaju prerano i bit će dobro. I ovi moji su se ubili međusobno, što aj dobro, ne razumijem zašto, ali hteli zajedno da se ubiju. Ali dobro, njihovi ulaze u moju vatru i ginu relativno brzo. Ostalo je malo njih, izgleda da ćemo uspjeti ovaj put, ljudi. Samo ovi moji strelci da pogode neprijatelje. Dobre, ostao još jedan neprijatelj, zaglavio se na kamenu, ide on, ali pet strela je dobio i nije mu jasno gdje se nalazi.
Izgleda da smo ih sve pobili, ljudi. Ja mislim da ću ovdje završiti ovu epizodu, pošto mnogo dugo traje. Ako želite još epizoda Totally Accurate Battle Simulator, ostavite like i komentar i naravno sabujte se da postanete fullovac, ljudi. Hvala vam puno što ste gledali do kraja klipa, što ste odgledali klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!